Ja kad sam dolazio pre dve nedelje ovde, stvari tako nešto, pre dve nedelje dobio sam obećanje od kluba, ljudi iz kluba da ćemo dovesti neka pojačanja. Jednostavno, ima mladosti, puno mladosti, ovo je sigurno najmlađa ekipa u ligi, ima znanja, ali nema iskustva, a jedno bez drugoga ne može. I imaćemo strahovito veliki problem. Zašto veliki problem? Sami znate da smo protiv Grafčara igrali fantastično, primili 94. minuti gol, protiv Zemuna isto i 94. minuti, upravo ono što ja pričam. A što se ove tiče utakmice, ovo je lepa utakmica na lepom stadionu, u lepom gradu, i ja prvo Pirotu želim da, ajde neka ostane u Liga, drugo želim Pirotu da uđe u Superligu, jer ovo je meni bilo zadovoljstvo kao treneru i bivšem igraču stare Jugoslavije, da sam navikao da igram pred 30-40 hiljada ljudi, da jednostavno dođem na ovakav lep stadiončić i da jednostavno da se osjećam kao pravi fudbalski radnik, što kaže. A što se tiče same utakmice, utakmica na vagu Pirota koji ima više od igre, imali smo neke šanse mi koji smo možda trebali iskoristiti sa drugom poremu, nismo iskoristili, opet to stvar iskustva i neiskustva, ali nažalost to je tako i sa tim vremenom ja se nosim. Rekao sam vam, razgovarat ću s ljudima iz kluba, jer nije ovo dogovor onaj koji smo imali. Još jednom, drago mi je što sam gostovao u Pirotu, želim Pirotu sve najbolje, pre svega i mom kolegi da je na pravom putu da ovaj klub i ovaj grad dobije superligaša, ja bih najsretniji bio.